zdravo svima, evo nas u jubilarnoj 10. epizodi podcasta Diftong. Tako je, sjeća se, prethodna jubilarna je bila 5. sa Čopom. Tako je. Bila je tema sport, sada 10. jubilarna tema je, kako bi mogli da je naslovimo? Biznis manija. Biznis manija, biznis dijaspora. Da, da, da. Životni put, život i priključenija. Život i priključenija, ovaj, pošto naš gost zaista, ovaj, ni mi nismo svesni šta nas sve očekuje, ali znamo da je potpuno lud i da ima sjajnu životnu priču, neverovatnu, sa puno obrta, da, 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 i stvari koje... Interesantno, ja kad sam ga upoznao, ja nisam ni znao sve te detalje, da kažem, iz njegovog života, ovaj, ali onda kada sam saznao, to mi je bilo prosto neverovatno koliko... Znaš, imaš ljude koji imaju, znaš, on kao stalni posao, ono, život im prolazi u nekoj ono polumonotoniji, da, da, a imaš i ove ljude koji žive, svaki dan im se dogodi nešto. Dogodi nešto, da, nešto, da, da, fascinantno. E sad kad smo kod biznisa, reci mi, Fićo, ovaj, ti imaš jedan ozbiljan biznis. Kako? Da što misliš? Ne na onaj koji ne smemo da pominješ. Da, ovaj, ne dilovanje goriva, nego... Da, da, da. Nego... Mislim na Dane kulture, Vučevire. A Dane kulture, pa dobro, da. To smo već pričali, je, ali otprilike... Pa to je isto biznis, ovaj, na neki način, zato što ovaj, ja sam i kroz taj projekat, ali i neke druge stvari koje sam radio, mislim na tom nekom, da kažem, i dalje jednostavnijem, na materskom nivou i tako dalje, mada nešto je bilo i malo složenije i ozbiljnije, ali ovaj, trudim se da uvek budem u nekim projektima, ne zato što sam neko ko smatra da može da zgrne ne znam koju lovu i da sad ne znam od čega živi, već su projekti i te neke ideje koje dolaze zaista, ako možemo da nazovemo i biznisima, je li tako, nešto što je moj način da ispunim svoj stvaralački duh. Znaš, jer kad se baviš književnošću i ako se sutra, ne znam, budeš bavio, ovaj, ako budeš radio u školi, što ja verujem da zaista neću, to je neki posao gde ja ne vidim sebe kao neko ko može da se, da ispoljite neke svoje stvaralačke sposobnosti, da se ispuni, da stvori nešto. Ne kažem da, da taj posao nije za to. Neki ljudi mogu. Neki ljudi mogu 35 godina raditi u školi da uvek stvore i urade nešto novo i da to bude zaista veliko i da to njih ispuni i da, ne znam, pomognu drugima, da usmere đake u svojim životnim putevima, bla, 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 i da ih nauče srpski, matematiku, istoriju, šta god. Ali ja tu ne vidim. I onda ti neki projekti, biznisi ili kako god, je nešto što mene potpuno ja interesuje. Da mi otvara rekao, mnogo, mnogo stvari. Da, ti si mi rekao da si čak zbog kao... ti Dana kultura, Dana kultura. Duna kultura. Dana kultura. Kultura. Ovaj, zbog Dana kulture u Guči da si čak upisao neki kurs, je li tako? Nisam da, pisao... za pravljanje ugovora i za to. Ne, ja sam zapravo nisam nikakav kurs, ja sam uzimao materijale za prijemni ispit za produkciju na Akademiji umetnosti. Da, to sam radio i to me mnogo, pošto me inače produkcija jako interesuje, i onda sam sve slajdove i ne znam ovaj, tamo šta su imali neke skripte i tako dalje iz te produkcije, ovaj, doduše tu se više bazira na filmsku, pozorišnu produkciju i tako dalje, ali sam i ove neke druge stvari radio, to me interesovalo i tako dalje. A za Dane kulture, da, morao si naučiti i biti ovaj malo pravnik, malo ekonomista, milion nekih stvari, i dan danas je to za mene zaista špansko selo i to je tako težak posao. Mislim, tako težak posao, sad sam lupio, to je za mene jako težak posao. I prosto me to ne interesuje i ne želim time da se bavim i opterećuje me to da ja ne znam da li je po ugovoru, da si platio porez, nisi platio porez. Mislim, ja naravno sam želeo da to bude sve crno na belo, i Igor i Johnny uopšte želeli smo da imamo ipak neko ko će to da nam odradi, da to bude sve u redu, znaš, ono kao da prođemo te zakonske procedure, ali nije to nešto što me interesuje. Više to ono kao da organizuješ, da pozoveš, da osmisliš, da napriješ neki koncept i tako dalje i tako dalje. A poslednje vreme nekako sve više me obuzima ta neka, pa baš to, ovaj, ta biznismanija, ovaj, nešto bih da napravim, nešto bih da stvorim, neki bi biznis da napravim, da bude mnogo dobar, da možda živim od njega, i ne znam, još i dalje nisam došao na ideju šta bi to bilo. Maline, brate, iz toksika. A nema što, kakve maline. Reci mi, to je interesantno, kako je baviti se malinom kao biznis? Ja sam čuo da to je veoma unosno, ukoliko imaš hladnjaču, tako? Da, ako imaš hladnjaču, ovaj, onda je okej baviti se malinama, ali ne možeš to, maline, uopšte poljoprivreda, ono, gledaš u nebo. Znaš, ima tu dosta toga.
Jeste. I gledaš u nebo, gledaš kakva je godina, evo pogledaj sad ovu godinu, ove godine, evo iz prve ruke informacija koga interesuje, Malina će kasnije doći ove godine. Aj, zato što smo imali dosta... Imamo i taj odjeljak, zato... za Harry Atronaučić, znanje manje. Zato što smo imali dug period hladnog vremena i sada tek polako topljava, ali imamo i dalje mrazeve jutarnje i tako dalje. I to baš ne pogoduje biljkama pa i malini, tako da će doći malo kasnije malina. I pitanje kako će biti, jer kad ona bude došla, ako bude velika suša, i tu će biti... Koliko ste dobio para od poljoprivredne komore, da kažem? Ne, Dimović i ja smo braća po materi. Ne, Dimović igrava fudbal u Kotraži, gore ovo često. Tako da, kod Guče, gde su malinari, inače, tako da... Ali ne, otišao sam daleko. Šta sam teo da kažem? Teo sam kažem da zaista imam neku ideju da napravim neki biznis, ne znam tačno još dalje koji, ali sam spreman za taj posao, znači da nešto stvorim i ono što mi se sad javlja jeste da je to nešto jako glupo. Mislim, glupo, na izgled jako jednostavno, a ja sve smišljam i pronalazim u nekim krupnim projektima, proizvodima koji će ne znam šta napraviti. Mislim da je stvar u nekom jednostavnijem proizvodu, ali u drugačijem konceptu i načinu plasiranja te robe, da je to u stvari dobitna kombinacija, a ne sad, ne znam, neki kakav patent, to ne znam nija čemu, razumeš ono, mislim, to je već malo... Za to već sve, ali sve, neku... sve je, što kaže naš gost iz... pretprošle epizode Andrej Markić, sve to u marketingu i kako advertising. Danas sve to kupuje. Ja bih voleo da zaista smislim, ali nemam dar za biznis. Meni više idu, da kažem, možda da proizvedem nešto. Možda bi pre išao na to da bi bio u onom odeljku da se pravi nešto. Da, pa ništa, onda imamo već firmu. Ja sam direktor. Evo, tačili smo se. Direktor i kako ono, proizvodnje. Tehnički direktor. Tehnički direktor, ali šef proizvodnje. Tako da, eto, već imamo. Gde ćemo fabriku stavimo? Kod Guče. Fabriku ćemo stavimo, ima kod Guče. Pa imam ja plac u Guče, gore na brdu, tako da će. Da ne dužimo, ljudi. Idemo na sledeći gosta koji će mnogo toga da nam kaže. Mnogo toga da nam kaže i zaista, zanemarite ovaj deo emisije, verujte... Reći na gosta odmah, šta da zeramo mi o malinama. Ne, hoću kažem da samo budu, da budu strpljivi, da sačekaju da dođe gost, zato što ovo što sledi, znači obećavamo zaista nevjerovatno gosta, nevjerovatne priče, jer je zaista jako zanimljiv tip. Možda je on najzanimljiviji kompleksnih likova koji je bio u ovom podcastu, koji će možda i biti, ali ajde sad kao. Svakako. I najstariji vjerovatno gost. Tako da vredi 10 jubilarno epizodu imati tako gost. Da. Ništa, u nastavku emisije, naš gost. Vidimo se posle džingla, to jest čujemo se. Čujemo se. I, dragi moji, evo, kao što smo najavili, naš 10. gost tokom ovog našeg podcasta, serijala... Jubilarni gost. To sad možda budući ponosan zbog toga. Dobro. Je moj veliki drugar, Vladimir Ničiforovi, zvani Nići. Nići, dobrodošao u naš podcast Diftong. Hvala, bolje vas našao. Evo, ti si izabran kao jubilarni gost, odnosno gost u jubilarnoj epizodi, ajde sad budući precizniji. Tako da moraš da shvatiš da nosiš veliki teret, jer ovo je emisija će jednog dana zaista biti dosegnuće 510. epizodu. A onda kad se budu vraćali, ko je sve bio jubilarni gost? I onda će doći i do tebe. To. Nići, jel ti poznat ovakav format? Ne, ja sam prvi put u životu gost u podcastu. Ja sam želeo da imam podcast, ali nikad nisam shvatio kako se radi, pa sam odustao. Zapravo nisam ni pokušao da shvatim. To nama kaže isto ljudi. Da, pazi, karantin i kao šta ćeš, pa ajmo podcast. Svi rade sad podcaste, ali kao kako se izdvojiti, vi ćete se izdvojiti, ja verujem. Ako ništa zbog gostiju. Da. Zbog jubilarnih gostiju. Da. Ali, reci mi, kako ti se dopada naš filološki? Rekao si malo pre da si bio prvi put. Prvi put sam. Da, rekao sam vašoj drugarici, meni je ovo za fotografiju super, toliko izgleda dobro prostor za neke editorijale, za fotkanje. Sad, učenje ne znam iza kako ide. Ja gledam to, ja sam vrlo plitka osoba. Zavisi, na kakve si editorijale mislio? Morne editorijale, nemoj ti odmah sad. Neki horor malo. Ne. Nije, sviđa mi se, baš je ono kao povratak u prošlost. Ne znam koje su ovo godine, 60-te, 70-te. Po tom programu i radimo. Po tom programu radimo, da. Da, tako da ima taj duh, možda i vazduh, ne znam, je provetreno od onda. Pa, provetreno. Nemojte vređati u fakulte, da možete sečete. E, inače, ne bi, nego zbog korone moram malo ipak da otvorimo prozor. E, dobro, to je bitno. I dezinfekcija. Reci nam, ti si, s tobom stvarno možemo pričati svašta nešto. Rekao sam, čudna biografija, jako. Čudan put ovog mladog momka.
da, da. Mladog, tu je ključna reč. Da, da, da. Tako da, mlada toliko zapravo, ima veliku biografiju. Zapravo, kako će tema da bude? Mladi preduzetnici, mladi biznismeni. Da, da, da. Ti, ovaj, mi smo te u stvari najvećom te kao biznismena. Ovaj. To biznismena? Da, ja, jer pristaje. Ma, ma može, ne, nemam problem ni sa čim. Ali ja bih se vratio malo... Čućete da nisam biznismen kroz priču, ali ajde. Onda će ovo biti kako ne treba biti biznismen. Da, da, da. Ovaj, ja bih krenuo ipak od toga, ovaj, ja sam čuo, ne, načuo negde, zamislio, ovaj, raspitao se i tako dalje, ovaj, da si ti završio zapravo, prvo si završio jedan fakultet u Banja Luci, da. A to je nama dobro poznati fakultet koji smo mi želili da dosegnemo u svojim prijevišnjim životima, ali nismo ni ja ni drugi uspeli, a to je gluma. Yes. E, pa reci nam nešto o tome. To je tamo akademija, ali tako se zove? Da, tamo je akademija umjetnosti, ovaj, umjetnosti. Dramski departman. Da, i smer gluma. Ovaj, tamo je klasu prima Vlada Jeftović, tako smo i pogodili. Ovaj, mislim i ja i moji klasići, pošto nas je od osmora, nas sada je bilo iz Srbije. I, ovaj, i tako sam, ne znam, završio u Banja Luci. Pa ne mogu, joj, to je sad ono, daj čekaj nekako se skratim. Ne znam, isto koji vi, ono, voleo, išao na glumu, bio ubeđen da nema šanse ikada da upišem glumu, da budem primljen. Izašao sam na prijemni da ispoštujem svoju želju, mislim, najveću želju. Ja sam spremao paralelno i poljoprivredni fakultet, jer sam išao... Pošto je srodno. Srodno je tako, ba, sve to stoka, odmah da ti kažem. Moja majka uve kaže, nić je moj kolega. Kolega, ja bismo kolege, da, ja sam završio školu. Poljoprivrednu školu sam završio. Koji smer? Poljoprivredni tehničar, znači ono kao... Štrojenje prasića... Nije, ne, to su veterinari. Veterinari, ovo je... Moj otac je poljoprivredni tehničar, tako da je ovaj isto kolega. To ti je, da, poljoprivredna apoteka, od tema, da. A, dobro, njegovi drže poljoprivredne apoteke. Eto, čoveče, preporuči me, vidiš da... Vidiš da nema posla. Prisjetit ću se kako je to. Da se njega sad uguči, prodaje koncentrate, a ne, ti bilo bilo. Bez problema, šta ti je, ozbiljno, ja sam obožao, imao sam 5 iz prakse, samo da se zna. E, dobro, okej. I ja sam spremao taj poljoprivredni fakultet pored glume, ovaj, i izašao sam u Novi Sad, čisto da nekako izgleda prijemni, izašao sam s celom ekipom, meni to bilo kao idemo zajedno. I onda sam kao, bilo je ono, izašli su rezultati. Vi ste ja već formirali klasu, samo da vas nekdo ne, prijavljaju. Ne, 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 što najgore, niko od tih ljudi posle nije ni primljen. Izašli smo u Novi Sad, kao, eto, onako, i ja sam bio taj koji je zvao u nedelju, smo čuli kao bila je nedelja, kao izašli su rezultati, rekao, da, ja ću da zovem, pošto ne bih zvao, nema šansu, ništa. I kao, jer primljen taj, taj, nije, kao, taj, taj, nije, taj, taj, nije. I kao, na kraju, dobro, Vladimir Ćiforović, kao, evo, njužem krugu. Jer su ljudi pao u nesvest, ono, meni je to bila informacija koju nisam mogao da primim. Krenuo da vrištim, da se tresem, jer kao baš ni istinski nisam bio spreman za tu informaciju da sam ušao u uži krug. Znam da sam bio u Banja Luci, ali prvo sam bio u užem krugu u Novom Sadu, da vas ne buni. I ništa, taj uži krug u Novom Sadu, ono, strašno, mislim, predivna i strašna i, mislim, ti si... Da, ja se sjećam, ja sam bio da, u užem krugu. Da, i to, tad je Jasna Đuričić primila prvu klasu. Aha. Znači, to je tad baš bilo kao ono... Čekaj, na toj klasi je Daca, ili tako bila? Daca, bili da. Smo zajedno u užem krugu, ovaj, tako se znamo, mate, svi su... To, taj uži krug je bilo, to je fenomenalna priča, bilo je 25 ljudi, od tih 25 ljudi svi su upisali negde glumu, da. Neki su sledećeg u Novom Sadu, neki u Beogradu, i, na primjer, život nas je ono, toliko se srećemo, to, mata i ja smo se upoznali u užem krugu, troje mojih klasića je bilo u tom užem krugu, a nismo se dogovarali da idemo u Banja Luku, nego smo se sreli u Banja Luci. Znači, nevjerovatna ono jedna, da, i baš se srećemo ono svuda, tako da sam završio u Banja Luci, otišao na prijemni sa istom nekom idejom da malo je možda kao moguće, ali isto kao Vlada Jeftović nema šanse, međutim primio me. Ovaj, da. A to je jako interesantno, Vlada Jeftović je jedan od možda najvećih profesora glume, generalno se smatra... Pa ja ne znam druge, uvek je kao to poređenje, ja, on je stvarno veliki bio pedagog i profesor i meni je jako ležao i... No, evo je danas ovo što smo kao pričamo o biznismenu, ja sam od njega naučio sve što koristim danas u životu. Znači, ne pričamo o glumi, pričamo o svemu, u odnosima sa ljudima, pogled na ljude, pogled na svet. On je mene ono, bukvalno, pored roditelja, posle zapravo prevaspitao, ne znam ni ja šta je to. Ogroman uticaj imao na mene, pozitivan. Ovaj, tako da, u suštini... Eto, tako sam završio. Da, to je bila interesantna klasa, je li tako? Ti, Andrija Daničić, Branko Janković? Ne, nije, Branko je bio 2 godine stari, pa nije nešto interesantno, iskreno, klasno, zato čudan spoj nekih ljudi, ne znam šta bi ti rekao. Da, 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 a mislio sam da je Branko zapravo bio s tobom na klasi. Ne, mi su bili cimeri 5 godina. A, to je on. On je mene pokupio, on je bio 2. godina, ja prva, došao mali klinac s nekim piercingsima, nešto, ono, Branko čovek, sir koze, razumeš, čupav onog, rakija, ja došao nafurani klinac, nisam se drogirao, sam izlokao narkoman. I imao sam neki
fluorescentni piercing u obrvi i nas dvojica smo se nešto ukačili, izdružili, svi su bili u čudu. Uzvali su nas Timon i Pumba, pa je bilo, da, pa je bio neki crtač, neki jelen bez roga, pošto sam tu da slomim zup, a nisam imao keca. I onda sam bio jelen bez roga, on je bio medved, sezona lova se zove crtač. E, i onda smo mi bili taj, onda su tako imali te kombinacije i Branko i ja smo bili ono 5 godina, ceo život u Banja Luci smo živjeli zajedno, menjali kuće, pravili najbolje žurke u gradu, radili neke projekte zajedno, ne znam da li smo radili, jesmo i u predstavama smo igrali zajedno i filmove studentske i tako. I kakva je sudbina te klase? Moja klasa, pa čudna nekako, baš, ne znam šta bi vam rekao, da ne mračim, ne mračim, nismo se... Ne, slobodno reci, pošto nekako se za Vladu Jeftovića vezuje, znaš da su to ipak neke klase koje daleko doguraju i, znaš, rode se neki stvarno sjajni glumci i tako dalje, da. Bar je tako bilo za Beograd, ja nisam znao za Banja Luku kako pa, to... Njegova prva klasa u Banja Luci, on je u knjizi napisao, njegovoj posljednjoj, da je to njegova najmanja i najdrža klasa ikada. Eto, piše, mislim, da li ikada ili možda čak ikada. A vi ste mu bili... Mi smo bili druga. Mi nismo bili ta prva. I oni su stvarno fantastični. Ta prva, njih je bilo 6, bili su vredni, radni. Kao, mislim, stvarno su fantastični. I glumci su, tu je Sandra Ljubojević na toj klasi, jedna glumica koja je, bože dragi, ne možete verovati, sjajna glumica. Ja se znam, kad ovako upoznajem ljude sa različitih akademija, kad sam upoznao ljudi iz Banja Luke, to su takvi gotivci bili, nekako da... Pa jesu. Ekipa, uopšte ih ne posmatraš iz neke vizure, oni su sad nešto glumci, oni su da. Nego potpuno su u nekom posebnom vajbu su ovi iz Novog Sada. Je, pa dobro, pa svaka akademija, to je ono što ljudi ne kapiraju, kao nisi primljen 10 puta u Beogradu, idi čoveče na druge akademije, svaka da. Akademija traži drugi senzibilitet. Da, da. Lupam, ja u RFD-u nikad nisam izašao na prijemni, mislim, tako se namestilo. Opet sam s mojom idejom sumnjan da bi kad bio primljen, ali ko zna. Ali sam, na primjer, danas stvarno srećan i zahvalan da sam završio toj Banja Luci, jer to je za moj karakter, moje biće nekako bilo najbolja, jer sam najbolja opcija zato što sam nekako, ne znam, prošao lepo, porastao lepo, odrastao kao, uvek mi je bilo bitno negdje da se trudim da ostane dobar čovjek, a nekako na nekim klasama, nekim akademijama, malo se izgubiš, zalutaš i tako dalje. Tako da, u suštini, koliko imate godine sad? 24. Ma vi još uvek možete, mislim, zadnji voz, ali možete još uvek da probate. Ali zadnji voz, ali kaj? Zadnji voz. Ali baš morate. Ne, pa, ne, ali za vas ne bi bilo dobro sad. Mala i najdraža klasa. ne samo to, nego je nezgodno i ljudima koji kasno upišu, s razlogom primaju klinca, znaš, teško da te formira, teško je, znaš. Jer jesi ti nešto prošao, pogotovo ako si bio nekom drugom fakultetu. Vi ste za režiju zreli. Da, držite se, da, probajte to. A reci mi, kako se zove, ti si inače iz Loznice, je li tako? Jo, ja sam od svuda, brate. Onako, ne. Konačno, ne. Normalno. Ne. Kome ne znam, mislim sam patološki lažov. Odmah da vam kažem. Ti si što se kaže krajišnik. Ja sam Jugosloven. Ja sam rođen u... Tata mi je rođen u Svilajncu, tako da imamo imanje, deda mi je Svilajnca. Pa su onda, kad je on bio mali, otišli u Loznicu, pa je tata otišao u vojsku u Hrvatsku, gde je upoznao moju mamu koja je iz Hrvatske, koja je tamo rođena. Onda sam i ja tamo rođen, onda je počeo rat, onda smo došli kao u Loznicu na godišnji odmor, počeo rat, mi ostali ovo bez ičega. Produženi godišnji. Onda smo završili na Petlovom brdu i tako sam ja odrastao u Beogradu, a otišao u Bosnu da studiram. I ja sam da zovem Jugosloven. I sad si trenutno... Sad sam bio u Loznici kod dede na sahrani, pa kao iz Loznice sam. Zato si sad inače živiš u Parizu, ili tako? Sad si još i u Parizu. Živim u Parizu. Na relaciji si Beograd-Pariz. Pa sad sam u karantinu u Parizu, tako relacije nema. Tako da, znači od Svilajnca do Pariza, tako znači. Bravo, eto, tako možeš da me najaviš. E, to će biti najava. Pa da. Kako ide ono, ja te volim čak i ja si u Parizu. Ja sam pevao to, juče sam spominjao tu pesmu, ja te volim čak i kao ime. Da. Svi su to pevali, nisam jedin. A reci mi, sad malo bih se opet vratio na tu glumu, to me interesuje. I šta bi onda? Jesi nisi nastavio se baviti? E, i to je neki baš čudan put. Ja sam na mojoj klasi, da kažemo, prvi počeo da radim. Ja sam posle 2. godine dobio, moja prva uloga je bila 3 uloge u 3 pozorišta. Baš je bilo ono, glavnu naslovnu ulogu Adriana Mola sam igrao, ne znam ste čitali. Da, ja sam igrao Adriana Mola, to mi je danas najdraža uloga. I ja sam krenuo, to je krenulo i odjednom sam uloga za ulogom, ja sam, ne znam, do kraja akademije imao više od 10 profesionalnih uloga. U 4 pozorišta koliko postoji u Banja Luci. I to je krenulo super, diplomirao i naravno meni su za komediju, mršao, tanke nožice, to je ono kao, kad ne znam šta će pokažem, mnogi ljudi umru od smeha. I to je, ne, to nije šala, to je stvarno istina. I tako, uzimali su me za to tako dečkiće, te da igram i te komedije i onda sam za diplomsku smo radili Andrija, moj Klasić i ja, zološku priču, to je malo ono, daleko ozbiljnije, nešto što niko nije očekivao da ću kada radim.
I to je sad za moje, ono, kao moje mogućnosti tada bilo dobro, sad da li je to bilo dobro ili ne, i nas su stavili na repertoar narodnog, znači diplomsku su nam stavili, i onda sam ja upoznao neku ekipu u Sarajevo, onda sam ja živao malo u Sarajevu, tako mene vuče to, znaš, i onda sam nesao njima, to glumi je jako zeznuto kad nestaneš sa, o, kako se to kaže, ne znam, vi ste o, elokventniji od mene. Iz žiže. Pa ne, a da, ono, ne vidite ljudi, nisi tu, i kao, e, nići, kao, nije tu, i jednom kao presto dobijam uloge, nestalo, mislim, presto dobijam uloge, nisam dobio u 3 mjeseca, ja sam bio u fazonu, kao, ja nisam dobio ulogu. To je to, da. I bio sam zvezda studentskih filmova, snimio sam preko 20 studentskih filmova, mislim, u jednoj godini. I to je bila kao fora, znaš, kao, ja sam bio onaj srećna, kako se to zove... znam da jedna klasa, njih je bilo 9 na klasi snimatelja, osmorica, kod osmorice sam u filmima bio i deveti me molio da dođem, samo da prođem kroz kadar, kao to bilo za sreće. Talija, bravo, to je reč. I ništa, i onda sam kao tamo radio, stvarno sam mnogo naučio, divna pozorišta sa sjajnim rediteljima sam radio, i radio sam 3 godine u dečijem pozorištu, i oni su mi od prvog trenutka govorili kao zaposlećemo te, i na kraju je meni otvoreno rekla žena iz, ne znam, neka bitna gore, na hodniku, kao, Anđele moj, tim rečima, Anđele moj, ljubavi moja, moraš nađeš vezu. Ja zvao mamu i tatu, plakao, tati, rekao, u kojom sam plakao, nisam redu plačao, tad sam baš plakao, toliko sam se trudio, igrao sam, ne znam, 5 predstava tamo, baš sam se dao, i kao preko veze, ja plako tati i tata, kao, ba, naći ćemo vezu. I tata, to moj tata je običan čovek, nađe vezu je. I nađe vezu, ja odem kod direktora, i kao, eto, kao, šta, to je to, kao, pa da, sad ćemo, kao, potpišemo ugovor i to. I kažem, važi. I ja izađem iz pozorišta, sednem u auto, odvezem se u Beograd i nikad se više ne vratim u Banja Luku. Čovječ. Ali bukvalno ti vratno sad da me prilike bilo. Seo sam u auto, otišao, nisam prirodneo stvari, dan danas, ne znam, sam, nisam kompjuter, mi je tamo neke osto, čeba, sve. Ništa, samo sam, 2 godine nisam posle toga bio u Banja Luci, bilo mi je slomljeno srce. I ovaj, nisam planirao, nisam kao bio ni besan, samo sam se odvezio, kao idem u Beograd i nikad se više nisam vratio. I ovaj, i ono, izašao sam iz predstava tako što se nisam pojavio. Mislim, kao zamenili su zbog bolesti glumca, znaš. Zbog, da, ne znam kako je to je nestalo, mislim, bio je, mislim, on je ljut nešto na mene, naravno. Sam kao, ljut, kao ne. Što je bio ljut na mene, sranga bila. Ali sam nastavio da igram tog Adriana Mola još neko vreme i ovo ostalo isto, kao nešto se poskidano s repertoara umeđu vreme, tako nekako, samo sam imao priliku da odem. I onda sam ovde jedna trupa, druga trupa, onda sam shvatio da ne želim da se bavim, da glumim u pozorištu, nego želim trupe. Da. Pa jedna... Mislim, onda mi smo se tako i upoznali. Ne, mi smo se upoznali mnogo, mnogo trupa kasnije. Da. Kasnije u Čičemičinom pozorištu, da. Tako je, da, koju vodi naš... Mata Popović, naš veliki prijatelj. Moj danas jedan od najboljih drugara koji smo tako smo postali drugari. Mi smo samo znali... Vi ste se, jel, iz Novog Sada ste... Mi smo se znali iz duže kruga, sreli se jednom na FDU. Pozdravili su ništa i kao Pjale u stvari bio, ja sam s Pjaletom bio tada dobar. Stevan Pjale. Međutim, njima je trebao neki princ i Mata se setio mene, ne znam otkud mu ja, gleda kao ono mršav neki lik, tako bukvalno. Mislim, uloge se tako dele, sada mi ja zvučim kao idiot. Majka lira, je li tako? Da. I kao zvao me digam princa, ja sam uspio da izlistujem da ne budem princ, da budem neka dvorska luda. Da, kako se zvao, beše? Klarineto. Klarineto, da. Tako da sam onda upao u tu najlepšu, najdivniju i dan danas sam na neki način deo te priče, radim dizajn, pošto nisam tu da glumim, jer čak sam i režirao jednu. Ti si zapravo što se tiče glume kao neki polu freelancer, u pustog vožđa, ili tako? Da, to igram sad za neke, si gledao to? Nisam gledao. Ajde, dođite 11. igram. Kao reklama je. Pozivamo ljude. Da, presta, nisam čuo. Poštog vožđe. Poštog vožđe. U 2012. kao igramo. Igraš sa ovom, kako se zove? Sa Srnom. Sa Srnom, da. On zna Srnom, da. E, pa sa Srnom igram, da. Igramo sad 11. ali igramo ovo na Novom Beogradu kod Andrije. Andrije je neki direktor ovog, kako se zove, Studentski kulturni centar. A, znam, pa da. Ne sa KC ovaj, nego na Novom Beogradu. Studenjaku, da. Očavu ga mene u domu. E, pa tu igramo, čoveče, 11. Ajde, vidimo 9, ja mislim. Dobro. Dobro, doći ćete vi u 8, možda i u 8. A reci mi, kako se zove, paralelno s tim, Mate i to, kad kreće Ivica i Majica? Ne, pre, mnogo pre Mate, ja sam kod Mate već bio uspešan. Ivica i Majica kreće, znači imao sam tu jednu trupu jako uspešnu, da skratim priču, mislim, bilo nas, Ana Sofrenović režirala Malog princa, to je prošlo ludilo, dva igranja, treće igranje nema nigde, propalo, idemo sledeća trupa opet, i treća trupa je bila, tu sam kao Ivicu se najviše dao, u smislu, baš smo nešto izginuli i... Bukvalno se sećam, sam tražio mami kao daj mi 1000 dinara da imam do grada i da, znači, ne, vratio se živim kod mame i tate posle 5 godina i onda sam mi tu pukao film, rekao daj zaradim neke pare
mislim, nesvesno, kao, nisam imao plan, nisam imao, znao da ću zaista zaraditi neke pare. Kao, aj, radim nešto samo da nije gluma, jer sam baš, ono, baš me izmučila gluma. I tako sam počeo da radim Ivicu majicu, bukvalno sam drugi dan prodao prvu majicu, posle 3 mjeseca sam se odselio od roditelja, kao imao sam dovoljno za kiriju i neku hranu, nije to bilo valo. Hoćeš malo našim slušalcima da verujem da svi znaju, ja sam baš primetio, otprilike to je... Ovaj najpoznatiji brend od tih majica sa natpisima kod nas. Možda najkomercijalniji. pa dobro, sad. Ne, šali se, pa ima još sjajnih. Znači, to je počelo iz da ne kažem zajebancije. Pa ne, to je počelo iz neke ono... Besparice. Da, iz besparice, iz neke potrebe da se radi. Jer imao sam problem u glumi, dan danas ga imam, što ne mogu da pravim nikakvu vrstu kompromisa. A u svemu drugom vrlo mogu da pravim kompromise. I onda tu kao ajde da radim, drugarica je neka nešto radila, super zarađivala, ajde kao da probam, ona radila nakit, kao ovaj drugar je isto radio nakit, kao ajde ti probaj majice, rekao ajde probam ja majice. A ranije si generalno... Nisam znao ništa, znači... Da crtaš i to? Ništa, nisam imao pojma, imao sam dvojku iz likovnog, nisam u Photoshop, sam čuo tad da postoji otprilike, ono. I onda sam ništa uzao tutoriale, lepo seo, učio, pravio sam, shvatio da umem da crtam. Mislim, na kraju sam čak i upisao ovaj dizajnersku školu. E, da, to je interesantno. Ti si... Primili su me. Kakav lik, da, ljudi moji. Ti si upisao drugi fakultet, uzmiki kad smo mi, ili tako? Da, mi smo generacija. Da, ja nisam diplomirao još uvek, čak. Pa nismo ni mi. Pa nismo ni mi. Tako, da, kako li se zovemo ono kad... Absolventi, da. Već ti student. Idemo kroz u menzu zajedno. Da, ja obožavao se, vodili su me u menzu sad. Ali to je genijalno, ti si, znači, 10 godina stariji bio od... Tačno 10 godina, da. Od te generacije. Kako ti je bilo kad si upisao ponovo fakultet? Ne, imao sam užasno trenje, ljudi, bilo mi je grob gore nego na prvi put. Prvo idem na, kako bih ako idem nešto čime se nikad nisam bavio, na prijemnom sam imao skoro maksimum bodova, znači ja sam na prijemnom shvatio da umem da crtam. Ja sam na letovanju, znači u Grčkoj, shvatio kao hoću, neću, kad sam shvatio da ne mogu da izađem na prijemni jer sam u Grčkoj, shvatim da to zaista želim. I ja odim u neku prodavnicu na Lefkadi, jedna jedina prodavnica, znači na Lefkada nema ništa, imaš 3 prodavnice i nađem prodavnicu za crtanje, kupim tamo tu YouTube i učio da crtam 4 dana pred povratak u Beograd, celu noć sam crtao, da morao sam imati neku mapu, razumeš, da 10 radova, ozbiljnih radova, to ljudi pripremaju mjesecima, ja sam pripremao noć pre, celu noć nisam spavao, crtao ono kako sam umeo, znao, mrtvu prirodu sam nešto pipnuo malo, a mrtva priroda se polaže na prijemnom. I prvu mrtvu prirodu sam naslikao na prijemnom i dobio sam recimo 27 bodova od 30. Mislim, nikad je posle nisam nazvao tako dobro, ali sam se od straha. I upisao sam taj faks. Primili su me, imao sam užasnu tremu, zašto sam stariji, zašto sam već imao brand, tad sam zarađivao, tad sam super, tad je bilo najbolje. Tad sam baš kao imao, tad sam ono putao po svetu, bilo para, svega, baš bilo veselo, lepa vremena. A koliko već Ivica i majica? Koliko pa sad traje? Je već 8 godina. 8, znači, i u ono kontinuitetu imaš... Da. Da, to... Vi ste počeli, jel tako, znači, prvo kao internet prodavnica, jel tako? Pa i dan danas je to na internetu. A imate i butik, u Jovanovi, jel tako? Ima butik tu u Jovanovi, imali smo Delta City 3 godine, sad smo u koroni to zatvorili jer nema smisla da ga imamo. Pa, da. I imao sam neki pokušaj u Ušću, u tržnom centru, prosto nije išlo, propalo par mjeseci. Prosto nisu ljudi kupovali, nije moglo. Tako da probao sam i to. I u suštini najviše to ide preko interneta, sad sam nešto sajt sređivao, sad će da neki strava super sajt, i eto. Znači ti si u početku, ili tako, kasnije si počeo i sam da šiješ, ili tako? Misliš ja da šijem, ali kao... Ne. Još da mi kažeš da je naučio da šije i da zna da dobro šije. Jesam, ali znači, ne, nisam. Imao sam na faksu. Je strašno talentovan za razne stvari. To se primetio generalno. A nijedno ne uradim do kraja. To je ključ svega. To ne mi slično za negde. Jer danas samo da odi da ostaje butik. Ne, to je nešto pored glume što me najduže drži, što mislim da će mi, zato što me hrani, zato mi drži. Inače... Ne, ali ne, šalim se, jako volim taj posao. Imam 10 zaposlenih tu ima u firmi, koji dolaze srećni na posao, s kojima super radim, sad su mi mama i tata u firmi. Ozbiljno, da, porodičnu firmu. Ko državna firma? Druga, jeste. Ne, tata je skoro prešao kod mene, bio na nekom drugom poslu, ja sam skoro bio u fazonu kao, ajde, vlada, dođe, on je bio u fazonu, ajde, rekao je, ovo je familija i posao. Malo će to ići. Ma, kakvi čale, car, baš je pokido. Baš sam odušen, da, pogotovo da sam u Parizu. Kakav si šef? Šta kažu zaposleni? E, bio sam... Jel prave sindikate, proteste? Ne. Ja sam imao neku suludu ideju koju sam sada, posle koliko godina i muke, uspeo, da imamo jednu nesrpsku firmu, a to je da ljudi dolaze srećni na posao, da šef pod navodnicima ne postoji, ja sam vođa, nisam šef, ja nikome ne šefujem tamo, mi se družimo, ja odem u kancelariju, to želim, mislim, želim svima da to dožive i želim da, nadam se će tako i da ostane, da
ne znam, da to bude jedno srećno mjesto gdje zarađuješ novac za, za svoju porodicu i za, ne znam, svoj život. Da, da. I to je jako teško. U Srbiji je to nenormalno teško, jer ti kad pustiš ljude, kad im nisi ono, ajde, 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 da, da. Ljudi se bre i opuste i sva, svašta sam proživio, da se razumemo. Mislim, tu je bilo ono, ovaj, kroz istoriju što je bilo, kum, nož u leđa, i tako dalje, ali u suštini sada, u ovom trenutku je tim takav da je to, nadam se... Da, naši su nekako... Spremo da pustimo u drvo kao efekt. E, može, može, evo. Evo, evo po, to da znati. Po, Pajo, evo, to ovo je namerno. Pajo, da. Pajo me psuje sad. Ne, ali mi smo inače navikli u Srbiji, znaš, ono, kao državne firme, da uvijek imaš nekog nadređenog, da znaš kad ti dolazi šef, da se sve spremi, da se spakuje, da znaš, bude, da ćutiš, da radiš, da ideš kući, to je to. Da. Tako da, ovaj, i mislim da ljudi kod nas, ovaj, nisu navikli na taj neki odnos. Šta da zapustiš? Hoću, možemo da nosimo džakove. Nema džakova. Slušamo književnosti. To je to, vi možete, pa copyright. Da. Imam ja dve profesorske iz škole su prešle kod mene. Jedna je bila predavala likovno, jedna srpski, koleginica pa vaša. I one su ovaj, u firmi već dugo, ovaj, Ana moja dizajnerka, ona je... I šta tamo ljudi čime se bave najviše? Šta imaš? Ne šijemo. Ja sam kupio mašine, imao pokušaj, ali nisam našao osobu koja će da radi ovaj, da šije. Jesi valio neko mašine sad? Prodao sam mašine, sad u koroni, pred koronu spasile su me čovjek, bilo skupe mašine. Ovaj, imamo štampu, imamo te tabele, imamo butiku radnicu, imamo ono, društvene mreže, odgovaranje, da, to, direktorku firme, ono, kao generalnu direktorku koja se bavi financijama svime, imamo devojku koja se bavi, imam dve devojke koje se bave fotografijom, reelsima, sad ovo novo reels i to, da, da. To one mi vode, tu, taj deo, objektivana i Olivera, ne znam kako Oliveri mora smisliti nadimak, ovaj, njih dve... Ti, on je smislio najgenijalniji nadimak, tako i ikad, objektivana, spojio je Ivana... I objektiv, da, tako? Objektivna. Još zvuči kao objektivno. Da, mene uvijek zovu da budem kum, kao kad neko treba smisli ime za brand ili nešto. Kao, da, nići, aj ti kao da ja to, ono... Strava. A, reci mi, ovaj, kada smo malo prepomenuli trupe, Mata, je sad taj trenutak je jako bitan kada si ti krenuo da radiš magičnu liru, da. Jer ta turneja, inače, Čičaminčino pozorište veoma jedna uspešna trupa što se tiče dečijih predstava, svake godine uzmu Kotor, ili tako? No. 7 godine kad sam ja režirao predstav. Do koga li je? Da. Do njih bi bilo genijalno, bi gledao on. Reci da je bila dobra predstava. Da, je fenomenalno. Nemoj napusti studio. Bez sad, da. I, ovaj, i na toj turneji, je li tako? Turneji. Da. Ovaj, je nastao i Faust Band. Tako je. Tako je, ljubav koji, moja. Koji mi je jako bitan sad zbog Paje naše koji nam ovaj, obrađuje zvuk. Paje je opevan u jednoj pesmi. Tako? Jeste, da. Paje, pa to je bila situacija. Molim te, nisi pričaš to najbolja anegdota. Ja ne mislim, to je bilo smešno kad smo ga to doživili. Inače, cijelo putovanje je bilo toliko im bilo... Da, mi smo krenuli u suštinu i mi smo krenuli da, kad smo radili magičnu liru, ja sam od sedmog razreda osnovne pisao tekstove za pesme koje danas pevamo, koji su slovo, Bože, sačuvaj to. I Vlada Jeftović, je li tako? Ti si pred njim sam pevao, imam pesmu gde je kao komarac se zove i refren je samo zzzz, kao zvuk komarac. I mi smo to pevali Vladi Jeftoviću, tražili od klasa, kao ajde Vladi, kao Andrija je svirao, i mi opemo Vladi, on se okriće kao studentu i kaže, Velimire, je li on to zvuk? I to je bilo kao ono, jer on to zuji. Rekao sam jer on to zuji. Molim vas da se. Slova, ne. Nije Vlada tako rekao je pravilno. I onda smo, kako se zove, krenuli, nebitno, mi smo krenuli da pevamo već od prvih proba magične lire kad smo pravili scenografiju, skontali da ćemo da imamo bend. I krenuli smo na turneju sa predstavom gde smo mi toliko bili naloženi na bend da je predstava bila u potpuno drugom planu, gde smo mi gde god smo došli bili fazon, ne, mi imamo bend, ako možemo mi da pevamo, i nama su stvarno ljudi davali da investiramo i pevamo tamo. Da, vi ste nabasali na neki festival. Kotorski festival. To, da, ne, da, ali na festival onih uličnih, ili tako, svirača. Pa da, gde je to bilo, to Kotor ili Tivat? Kotor. Gde je onaj hotel bio, ne, bit, to Tivat, bre. Tivat, onaj Portomont. Porto Montenegro, u Tivtu smo mi dobili vinicu našu, međutim, šta je bilo, pala kiša, pa smo skonili u hotel. Sva sreća pala kiša. Nije sreća, staviš grđe, stavili, tu su mogli ljudi da odu, nego su nama dali da nastupamo u zatvorenoj prostoriji, odakle ljudi nisu mogli da odu. A to veče smo mi shvatili da imamo dve pesme, onda sam ja seo za 3 minuta napisao još dve pesme, koje dan danas izvodimo, bukvalno, Ne, gledam samo kako... I mi smo te pesme izveli posle 5 minuta bez ikakve probe, bez ičega, to je bilo užasno. Srećom pa smo se zvali, a pritom su pre nas i posle nas nastupali ozbiljni muzičari. Razumeš, to je bilo kao ozbiljni i mi smo bez problema, Milja falšira, ja falširam po defaultu. Baš smo bili užasni, ali smo bili nekako, nam je to bilo jako važno. I onda smo nastupali posle non stop, i onda smo otišli na Adu Bojanu i tamo smo pevali po klubovima, onim na plaži, mi pevamo i nam daju da pijemo za dž, na primjer, i onda
mi pevamo njima. I to im ne pevamo, nego im džemujemo. Da, da, da. Ej, to naš, mi smo bili band koji džemuje. Znači, mi smo imali naše 5 pesama. Freestyle, ono. Da, i ostalo je sve bilo na licu mesta. Ti mi kažeš jednu reč, ona kaže drugu, on treću, ja na te tri reči pravim pesmu. Da, da, da. I to je tako, mi smo, to i ljudi su to bilo super. I to dođe do Mime Karadžića. Da, mi imamo band, da smo mi tu, da mi džemujemo, naša drugarica mu glumi tamo u nekoj seriji, šta su snimali. Da, to je Biser Bojane. Biser Bojane, tako je. Poslednja klapa je poslednja bilo. Klapa, žurka poslednje klape, Mima Karadžić nas zove, mi nećemo da odemo. Neprijatno nam. Ne, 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 baš vas zove, baš hoće da dođete, kao možete i da se ne nastupate. Možemo nastupamo, mi se spavamo. I mi, znači, saznajemo u 10 minuta da možemo da nastupamo i spremamo se, oblačimo se, sedamo u dvoje kola, odlazimo, ulazimo u, ovaj, kod Mime, pozdravljamo se tamo sa svima i kao ovo je... I shvatamo da nema paje. I kao, mi smo se spakovali i zaboravili paju koji se sređivao mučenik u WC-u. I sad seća se scena, najbolja ikada, vraćamo se. Sad taj naš smeštaj je bio kao neka cijende neke, razumeš? Imaš kapiju i sad se voziš. Ne, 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 mi smo bili oni kao vilama, gde imaš onu ogromnu stazu od kilometara, razumeš? Od kapije do vam. I sad bio je mrkli mrak i ovako samo vidim farove, razumeš? Ispred sebe vidim 2 metra. I ovako vozim. I sad mrak, i odjednom u svetlo ulazi paja koji stoji u mraku sa leptir mašnicom, sređen, i stoji i čeka da se, razumije. I onda je naravno nastala, mislim, čovjek to veče, samo je paja znao da čeka. Samo je paja bio srce. Samo je paja srce, da, i onda je kao paja je znao, paja nas je čekao i mislili smo pesmu za paju, ovaj. Kako smo zaboravili paju. Da. I onda ste posle nastupali i u Beogradu, ja se sjećam. Imali smo daš, da, u Zemunu. Tako, u Zemunu bile... Neki festival. Da, bre, na Brod plovi za Beograd ste isto. Bro, bravo, bravo. E, to je interesantna jedan događaj. Sviraju oni pesmu baš Komarac. Gde? Na Brodu. Aha. I moj brazir je svirao kahon, znači udara u kutiju, što bi se reklo. Ovaj, i sad pesma Komarac i pesma se završava tako što vi i svi... ubijete kao komarci. Da, ubijemo komarci. Ali ga ne ubijemo isto vreme, nego svako ubije. Da, da, da. I moj brazir, inače, tokom pesme provali da nešto mu je čudno što se tiče sviranja. Da, kao da mu se ruka lepi sve vreme za kahon. I on na kraju ubije i kako digne ruku, on shvati da je raskrvario ruku o neki šraf, o bilo šta, i da kahon polu krvav, ali još što se pesma zove Komarac. Da, lijepika. Koji se... Pa da, taj ceo atelje zujao sa nama, to je bilo baš divno. Ovaj. To je toj pesmi pozovemo i ljude krenu da zuje sa nama. I onda tako svi zujimo i... A tu pesmu sam napisao u 7. razredu osnovne. A i Kobilo, je li tako si napisao? Kobilo sam u 1. srednji. Može, ili možeš da izrecituješ Kobilo ako ti, ili da otpevaš? Ja, evo, ne. Ajde, molim se. Ajde. Ima neki efekt da nam pusti Paja, onaj sve sa ljubav. Paja, da znaš, ovde malo ovo, pozabavi se ovom epizodu, malo više. Ima ovde dosta i dramatičnih i tužnih djelosti, tako da. Ovaj, to je, dakle, šta si se, gluma, onda, ovaj, kako se zove to, trikotaža. Da, ovaj, kako se zove, konfekcija i dizajn. I onda si došao i do ovaj, toga da budeš poslastičar. Jo, ugostitelj, bože, znači nikad nemojte biti ugostitelji. Evo, preporuke za mlade... Mislim, zapravo budite ugostitelji ako želite time se bavite. Ne, to je bila jako čudna priča. Mi smo otvorili taj krem de la krem, poslastičarnicu, moj deo posla je bio... Ja sam uradio svoj deo posla. Moj deo posla je bio marketing, vizualni identitet, društvene mreže, javne ličnosti da se tu skupljaju i to je sve odrađeno. Imali smo problem što smo bili, to je bio partnerski posao i sad ta jedna osoba je trebala raditi neki drugi onaj deo posla koji me nije zanimao, to su financije, organizacija, hrana i ne znam. Smatno sam u mikrofon. I u suštini to je jedan ozbiljan posao, to mora se živi za to i to je ono... Bilo je jako mučno, ali je zaživelo. Imali smo taj Candy Friday i žurke petkom, gde su kao poznati puštali muziku i posljednji Candy Friday pred koronu nije moglo se uđi u lokal. Znači, baš je zaživelo i bilo je jako lepo i uspeo sam u tom nečemu da
ta jedna atmosfera, išlo je sreme džez muzika, išlo u pozadini, konstantno, ništa drugo nisam dao da se pušta, pizdem. Ljudi su, nisu volili. A nemo da psujem, pošto niste odmah rekli za vreme, sa ovdje ujedam za jezik. Sad će ono minut i po da psujem. Da, sad ću samo da se ispsujem. I, ovaj, i tako su ljudi pizdeli ovaj, na, na to što ide kao ta muzika jedna ista. I to je bilo tako jedan candy svet, onako, slikali su svi za Instagram. I onda korona to došlo. A, vi ste popularni, pazi, ja sećam kad uđem na Instagram, vidim samo neke curice, ono vidim, da, tamo, poznat mi lokal. Jeste, stvarno bio je malo ženska previše, a devojke ne jedu puno, pa nije baš to dobro za zaradu. To su mi odmah rekli, kao moraju muškarci da dolaze, oni troše pare. Ja dok nisam došao, Ivan mi objašnjava, kaže, ti ne už kod Nića, šta je ono. Još dobiješ neke palačinke od kojih umireš posle. Da. Neke male palačinkice i ti si nabavljao te kremove, el tako, iz Francuske, odakle? Iz Italije su ti kremovi, da. To je skupo, pa, inače mi jesu, pa mislim, mi smo radili potpuno neisplativo. Da se razumemo, mi smo se ložili neki kvalitet i sve, mi smo bili sa gomilom kremova u minusu. Ti kupiš palačinku, ja u minusu za tu palačinku. Tako da sam na kraju bio sam konobar 2 mjeseca, nije bilo konobar, onda sam ja radio kao konobar full smene i to mi je baš bilo lepo. Taj posao, ono, to sam, to bi volio opet nekada radim. Da. Imao sam super bakšiš. Da, pa dobro, ve, pazi. Imali ste dobar kafu, toga si. Da, pa ja sam pravio, da. E, da, to si talent. I to je propalo zbog korone. Korona, znači, to je korona, u stvari. Korona je to baš onako iskasapila, ono, recimo, februarski pazar je u martu bio prepolovljen, recimo, ja mislim, 6 puta. A pričamo o velikom pazaru koji je spao na ono, nismo imali da platimo, ma kakvi jednu platu. 3 plate smo mogli da platimo, a imali smo, ne znam, 10 zaposlenih, a da ne pričamo o dobavljačima, kirijama, strujama i kremovi. Da. Ste istrošili sve kremove? Pa, nemam pojma ništa. Ostao kao, imam u frižider, još malo. Ostao da. Tako da je to bila jedna priča, onako jedna ozbiljna lekcija i sa ljudske i poslovne, pre svega s poslovne, ja sam puno naučio o poslu tu. I baš se promenio i to je uticalo da se moj brend koji živi godinama, da se fokusira na to i u koroni, na primjer, ovo je propalo, a u koroni Ivica i Majica naraz. Da. Mi smo u koroni dobili preko 20.000 pratilaca dodatnih. Vi imate nešto mnogo, 100.000, tako ne? Ima 120.000 sada, a recimo pred koronu je bilo 80.000. Znači, mi smo u koroni, zato što smo se okrenuli aktualnim temama, igali smo se, zabavljali smo ljude, malo da iskrenemo misli, crtali smo neke crteže prvi put, koji su vezani za koronu na neki naš način i to je ono, dao sam više intervjua tada nego ikad. Da, baš ste izgradili stil, ko sad crta? Mislim, pa crta Ana Manojlović, moja dizajnerka i drugarica, mislim, da, mi smo da. Jako, ovaj... E sad, koliko je teško, pošto si ti krenuo sa tim svojim stilom, je li tako, crtanja, koliko je teško nekom da se prilagodi na drugi stil crtanja? Da, fora u Ivici Majici, što ne postoji taj jedan stil crtanja, što su crteži ono, imaš od dečijeg crteža gde su samo palo linijice do full ilustracije. Tako da u suštini, naravno ja sam uključen sa Anom, svaki novi crtež, sad je već onda naravno godinama zna devojka sve kako treba i fenomenalna je. Ovaj, ali na početku smo sedeli pa pričali, pa ja kažem ovo mi se sviđa, ovo mislim da je dobro. Jer ja u suštini sam unapred znao šta će biti dobro i na majici. Džabe tebi dobar crtež na papiru ako to na majici ne izgleda toliko. Tako da u suštini... nema taj jedinstven stil, više su tu ti natpisi kao font, to zato što se ljudi vezuju, a crteži su raznoliki. A koji je smislio font? Ti ili je već to je kao one kao ručno pisani font, nije to... Mislim, ja nisam sa tim majicama, iskreno nisam izmislio toplu vodu, razumeš, to je... Mislim, samo smo od toga napravili brend, a pre toga se to prodavalo ono na vašarima. Znaš, ono, moja tetka misli da je najbolje... Ako smišlja ove... Pa u suštini ja sam najviše kao smišljao, ali često mi se javio i drugari, pokupio sam od babe, od taksiste sam jednom, imam jedan natpis koji se super prodaje, jedem dok mi ne otmu. Mene vozio taksista i ne znam zašto je počeo čovjek pričao s armama, kako jede meni ono koji imam 12 kila. I kao ja, i onda je rekao, ma ja brate, ustao on celu noć, pojel lonac s armi. I kaže, ja jedem dok mi ne otmu, ja odmah telefon jedem dok kuca, i ta majica je ono, super ide. Pa čekaj, ovaj, ti si jedna od, ja mislim, jedinih osoba koja se upuzu ovaj, da ima dijetu za gojenje, ne znam šta je. Da, jeste, ja sam išao na dijetu za gojenje, ugojio sam se 8 kila. Kako to ide? E, pa super, ovaj, samo moraš da jedeš. Dok ti ne otmu, da. Pa ništa, ja sam znao, ovaj, Nikola, imao sam nešto pre 4 godine, 5, ne znam ja koliko, 4. Imao sam meningitis. To kad si pomenuo vašar, toga se sjeća. Da, dobio sam meningitis na vašaru u Grodskoj. Pojao sam pljeskavicu i pokupio sam meningitis. I piše mi ono u prijemnoj i otpusnoj listi, pojao pljeskavicu na vašaru u Grodskoj. Tako piše.
I zrušio sam u bolnici ono 10 dana i kao pakao. I onda sam tamo smršao. Molim te da kažeš našim gledalcima, jer postoji ona urbana legenda kao kad izađeš mokrom kosom na napolje, da će te strefi meningitis. Ja sam naravno čitav život, to mi ću dan danas, ja ne izlazim mokrom kosom. Ali tako se ne dobije nego sa pljeskavicom. Sa pljeskavicom, pazi, ja sam bio Nadi Bojani i otišao sam Sade Bojane u Grosku. Znači ja sam odlučio da se ubijem, to je bilo samo ubijstvo, to nije bilo. I oni su isto bili u fuzonu, ne znamo gde jesi, ali negde jesi, ali kao nek bude pljeskavica. I nekako se na mokra kosa, to nema veze s tim. Ja sam imao neke te bakterije, kako to ide, ne znam, znaju ovi. I da, ima za ono jedne... Imaš virusno i bakterijsko, moje je to bilo manje opasno, pa sam preživeo, ali sam izgubio, zašto sam sa 62 kile, inače imam kao 65, tako da, ali, i onda sam otišao kao na dijetu za kojenje kod ove Ane Petrović, jedne, ona je sjajna, i ništa, dala mi je, morao sam da jedem pet puta dnevno, pitao je to zdravo gojenje, pričamo, ja sam dobio mišiće, dobio sam masti oko organa, kao ovo je sad svoj postao, znači, poznajemo Niče i spolje iz ovog, da, sada ima masti oko organa. Sljedeći put, secka, i kuva, znaš, imam blog za kuvanje. Sećaš se meza sa 5 zvezdica? Kako izgleda tvoj jedan dan, ovako sa svim ovim stvarima i obavezama? Prelepo, ja sam jedna mnogo srećna osoba. A sad se baviš... Sad se bavim fotografijom. Da, mi se dotaknemo i toga, ja stvarno ne znam šta da radim. Morat ćemo u opisu video snimka onako po minutima da vidimo čemu se priča. Pa neki ljudi slušaju šta ih interesuje. Nekog zanima majica, nekog... Da. Pa ništa, ja sam otišao da živim u Pariz, tako isto kao i uvek, što sam samo sam se spakovao, otišao i tamo bio karantin, kao ostajem. Tako sam se u suštini preselio, shvatio da jezik naučiti neću, engleski sam tada dovodio u neki red, sad ga kao pričam, a francuski sam shvatio da ono neću skoro i kao šta mogu da radim, a da volim, to je jako bitno. Ja sam uvijek volao fotografiju, čak sam završio kurs, recimo, pre 10 godina, to je drugarica koja je studirala fotografiju, me učila, sve, kupio sam aparat, sve sam prošao sa njom. I kao fotkao sam, čak sam i bio plaćen za neki posao, nešto sam fotkao neki butik, ne znam, nija glupost neka. I to je tako ostalo negde. I onda sam, kad sam prešao u Pariz, pisao sam jednoj velikoj svetskoj modnoj influencerke, Tamara Kalinić se zove. Mislim, ne znam da vi znate, svi drugi znaju. Evo, znam. I ja sam poslao devojci poruku na Instagram, nešto čitao neku knjigu, ja sam jako usmeren te energije, verujem da je ono... Kakve su ti misli, takav ti je život. To je nešto povezano sa verom, ali nisam ja. Samo ja sam sa mislima. I čitao sam nešto Luizu Hej, ne znam ti ni ja, i tu jednu knjigu i kao, to je knjiga za početnike u suštini, ko se bavi energijom naš. I nešto mi dunulo u sred čitanja, kao ide piše kao Tamari. Ja devojku nisam pratio celu tu njenu, mislim, znam ko je naravno, sve pratim na Instagram, ali nisam gledao YouTube, ne pratim slabo. I meni su pre nego što se preselio drugarica kao, jao, moraš da viš kakav je stan u Parizu od te Tamare, bla, bla, bla. I ja sam s njima pogledao malo to, registro negde u glavi, zaboravio. I u sred čitanja se setim kao ta devojka se preselila u Parizu, aj pošaljem poruku. To ima milion followera, znači dobija po... Ja pošaljem poruku, tu kao ja sam preselio se u Pariz, bla, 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 ništa, kao nisam očekivao ni posao, nego kao ako nekad nešto treba. I ona posle dva dana odgovori i mi se nađemo na sastanku i sutra počnemo, evo, radim već za njom, koliko za nju, 7-8 meseci, 8 meseci. I tu je, u suštini, radim fotografiju i te kratke reelse, to je sad kao TikTok na Instagramu, ja to u suštini kao smišljam, režiram, editujem, naučio sam i da editujem, umeđu vremenu, montiram kao, tako da... Možda montiraš epizod. Mogu, da. E, ali ne volim montažu. To me smara. To mi je deo posla koji najmanje volim da radim, ali... Montaža kad te zainteresuje, onda je pogubno pozdravlje. Da, da. To je bukvalno posao koji... koji, kada te zainteresuje, prosto ne da ti da se odvojiš od kompjutera. Pa ni ne da ti moraš da sediš i da edituješ, nemaš opciju. Pa ne, pa pazi, i da ne moraš, posebno ljudi koji imaju OCD, oni gledaju da sve to bude u crtu, dok ne dođu do toga, neće ni da je. Da editujem video 15 sekundi po 4 sata nekada, zato što hoću da ta tačka bude tu i to na muziku i tako dalje. I tako sam u suštini, evo da ti daju, onda sam te prve plate neke, pošto sam kao bio u karantinu, nisam imao što trošim pare, imao sam mogućnost da usmerim da kupim opremu. I onda sam kupio aparat, kupio kompjuter dobar, kupio sad neko osvetljenje koje nikad nisam raspakovao. Evo ona, evo kako se smeška sad, sa ona sanja o tome, tako da... Da, eto. Sutra nam se javi Natalija, kaj, kupio sam karte za Pariz i sam Parizom odlazim. Da budem asistent. Ljudi, ja sam imao ogromnu sreću, pazite sad ovo, ja sam pre 7 godina režirao neku operu. Vodio radionicu operskim pevačima i iz toga nastala predstava, ja sam to kao na kraju izrežirao kao u predstavu. I to je bilo super, ljudi. Ne, to je bilo stvar, na Kolarcu je bilo. To je bilo strava. I meni je PR, pošto je to neka, kako se zove, operoza se zove, oni su ovde smešteni, oni su imali kao PR-a, meni je PR bila ta jedna devojka, jedna Nina,
I mi smo zajedno išli da gostujemo u neku emisiju. I to je to, nikad se više nismo sreli, videli, super devojka, mnogo smo lepo radili. I Tamara, kada sam se javio za posao, ona je mene prvo googlala. I kada googlaš moje ime i prezime, prvo je to gostovanje sa tom devojkom. Koja je u tom trenutku već 2 godine zaposlena kod Tamara i Tamarin montažer. I ona je pitala kao, znaš Vladu, kao znam, ova me nahvalila, kao to. I ova, mislim, ona dobija, da se razumemo, Tamara dobija dnevno 10 mailova sa ponudom mogu dranje za tebe. I ovo se namestilo, ta devojka, nevjerovatno. Sve se vrati, ja sam tim operskim pevačima dao U stvari, ključan trenutak u tvojom životu je bio kad si otišao iz Banja Luke za Beograd i kad si ostavio Ne, ključan trenutak je bio odlazak u Banja Luku. Odlazak, to pre. Da, zato što ja sam otišao od roditelja, ovdje je normalno da živiš tamo i tatom do 55. godine i ako se odseliš nisi normalan. Znači ti dosta duguješ zahvalnost Vladi Jevtović i uopšte tom. I celoj Banja Luci. Celoj Banja Luci, to u životu tamo i sve to. Ti ljudi, moji najbolji, najveći prijatelji, moj najbolji prijatelj u životu je u Banja Luci. Moja drugarica Belinda koja je glumica i rediteljka, ona je u Banja Luci. Moj najlepši, ja ne mogu, vi ne možete zamisliti, možemo pričamo 5 dana da ne davim, ali taj život u Banja Luci, to je zaista bilo kao u filmu. To je bilo ono od izleta do, sećam se kad sam dobio auto od roditelja, mi smo otvarali, Branko i ja, kao otvorimo knjigu i kao uzmemo olovku i kao ubodemo ovako slovo i onda pogledamo koje je slovo i ako je slovo A, idemo u prvi najbliži grad oko Banja Luka. I sjednemo u auto i vozimo se tamo. I dodemo, nažderemo se kao svinje, razumiješ, šta smo zarađivali. To je već bilo za diku kod diplomskog. I tako smo se vozali, putovali, ma mislim, predivan jedan život je bio u Banja Luci. Tako. Mislim da si ostao duže jednu stvar. Šta sam ne? Da izreći tuš pesmu. Kobi, šta si rekao? Kobilu. Ili bilo koje, Aj, Kobila mi najlakša, šta kako se... Nismo dugo I sada se sjećam kad smo djeca bili, kada smo se ispod stare klupe krili. Nismo ni znali da smo upali u baru, jer mnogo sam uživo u tom polnom žaru. Prođe neki djedo i gleda nas gledo, a tek što je zino kada sam te skinuo. Počeo djedo kukat, oće i on malo, a ja samo kažem, produži budalo. I svakog drugog dana u centralnom parku stalno si mi tražila ti dadem žvaku. A ja bio mari, sretan i veseo, na tvoju sam glupu priču nasjeo. Bježao sam iz škole i trčao u park da ti koga zna koji put skine mrak. A bila si nježna, vesela i mila i bio sam sretan što si moja bila. Prođi 10 godina kao 1 minut, sada te više ne želim ni skinut. Nisi više nježna, vesela i mila, moja ždrebca si bila, sada si kobila. Bila sam svima i radila svašta, da ne pričam dalje, velika mi mašta. I ovo je kraj moje tužne priče, ostani na ulici gdje su tebi slične, kobilo. A, sjajno, bravo. Ovo prođe neki džedo i gledam zbogledaju dodatu kasnije, ili tako? Ne. To je od uvek, nismo ništa dodavali. Dodavali smo one refrene koje Milja peva. A, dobro, da, znam da je nešto. A, reci mi, još nešto smo imali da pitamo. Nešto smo imali još, a ne mogu čovjek kad ima milion stvari radio, znači ovo sam im mislim. Znam. Dnevnik iz karantina. Aha, jedna bitna tema da spojimo, kako se zove, nešto gde sam ja... Bio sam i voditelj, da. Da, bio i voditelj. E, zapravo, ja ti sad vraćam u gostovanju. Da. Zato si ti na Vale njega zovemo. Daj, kao dužan sam, daj da ga skinem to. Da mu jubilarnu još kao da... Da. Ti si, znači, otišao, bio u Pariz još pre karantina. Ja sam otišao fazom prvi dan karantina, nevjerovatno. Bukvalno tako se namesti. To sam otišao kolima jer sam imao ideju da se vozam kolima okolo kola, nisam pitno. Izreklam čak i registraciju umeđu vremenu. Ništa, otišao tamo za glavi u karantinu, 7 dana uživao. Znaš koji stres, onivice i majica, krem, ogromna sreščina, međutim 7 dana sve zatvoreno, nemaš obavezu ni prema čemu, radnici se javili, svi su okej, nema, ne znamo, će biti plata. Znači, nema stresa, 7 dana, ne mogu da vam opišem, meni je to bilo prvi godišnji odmor ikada od kad radim. Ozbiljno. Ali po 7 dana, crvi u guzici, razumeš, ne mogu, ajde nešto, išta. I onda sam upalio live, smislio kao dnevnik iz karantina, vodio kao nešto sam ja lupetao, zvao ljude po svetu koje znam da vidimo gde šta kako. Drugi dan upalio, zvao Ivana, naravno, s kojim maštam, već mi smo maštali prije toga 2 godine da imamo našu emisiju, dao ga da bude gost. I Ivan je bio gost, ja sam bio na kraju te emisije, brate, mi treba da ostanemo zajedno. I mi smo onda imali 55 epizoda svaki dan bez prestanka. Svaki dan bez prestanka. Nijedan dan nismo preskočili. 55 epizoda smo imali. Imali smo goste. Nema ko nam nije bio gost. Dugovečni ste od Marića. Ne, imali smo stvarno supo. Baš su nam bili gosti i gledanost. Jednom smo imali, ne znam ko je bio gost, 10.000 ljudi nas je u kontinuitetu ispratilo. Tako da je to bilo baš grunulo. Znači, to je početku bilo kao ti njega pozoveš na live na Instagramu. Da, ja sam njega zvao na live.
kako je to bešo? Ne, ja sam, to smo mi nešto izmišljali, mučenici. Ne, neka čudna, ja kad sam... Ja sam, ne, ja ga zovem na live, onda Ivan ugasi live da može Kovac da se uključi na live, a ja sam Ivana držao na Skype-u na kompjuteru, jer da sam ja bio ovde, a Ivan je bio ovde na kompjuteru kao na Skype-u, a gost nam je bio vamo. Da. No, to je bilo... Onda ste uključili Goksi. Da, onda je došao Goksi koji ima full opremu, koji nas je, ne znam kako... Streamovao na Instagram live. I onda smo imali svako svoju četiri kockice. Bio režija. Da, Goks je bio režija i to je na kraju dignuto na taj kao malo... Tu nismo dobijali popularnost od gostiju u smislu njihove gledalce, ali je ta gledanost već bila sasvim uradna. Pristojna je tako da u suštini... Pre neki dan sam bio u Tarašu u selu. Setim se ja dnevnik iz karantina. Rekao je, čim sam ušao u kuću, samo mi odzvanja ono, dobroveče Nići, dobroveče Paris, dobroveče gledalci Instagrama, dobroveče gledalci dnevnika iz karantina. I meni Ivanu, a i mnogim ljudima koji su to gledali, to je stvarno olakšalo. Ono... Jeste, jer to je bilo nekako, znam da je svaki dan je nemao. Da, svako večer u 9, tako. 9 je bilo, da, 9. Imali ste stvarno jako zanimljive goste. I kontinuitet. Ono. Posle kad ste ubacili špicu, to je bilo interesantno. Imali smo i špicu, Jami, da. Jami nam je pevala. Ne, mi smo ista generacija. Pa jeste, čokolada. Da, čokolada, ali ta njena fantastična. Mi smo ista generacija. Pesma nam je inspiracija. Iste vera, ista nacija. To je dobra kombinacija. Iznad grada veče. Ali taj prvi deo je meni bio, to je to. Da. Sve žena rekla. A Jami mi je bila komšinica, non stop mi je bila u kremu, pa se znamo. Tako da ima snimak. Znaš Jami, čoveč? Ako ne, prosila, imam snimak kada me pita da je ženim. Ja sve kako mora se zabeležio, se stavio na Instagram. Jami mi je, tačno preko puta lokala je živela Jami, ovo je možda živi još uvek, no stop smo blerili tu, družili se Jami Carica. Ma da, bre. Ko ti je stvarno od muzike, evo sad znam, ja znam da voliš te Jami. Pa ne, meni je Stoja uvek bila omiljena, međutim kad sam otišao na nastup, malo sam se razočarao. Nije bila atmosfera. A onda smo iz Prdnje otišli na Viki i proveli se nikad bolje u životu. Viki ljudi, bilo ludilo, mislim, znam te pesme, ja volim trash muziku. I te posle Viki sam otišao s jednom drugaricom koja je javna ličnost, i onda smo mi plesali i onda smo nikli u kuriru na dve strane kako vara muža sa mnom. Ma da, pritom njen muž mi su druga kako crnovaranje, razumije, bio ono porodični, malo te neprijatelj, non stop zajedno. I onda smo nešto, mislim, jesmo plesali, ono, kao zezali se. I onda smo nikli u kuriru, čoveče, u štampanom izdanju. Razne mačke. Tako da je Viki bila... Znači, kod Viki je bila... Ali ko mi je, ne znam ko mi je omiljen, volim sve te narodnjake, volim taj ovaj... Cecu. Pa ne, ceca mi je ono, cecu moraš da voliš te reči, da budeš jadnica, bednica, da bi se osetila i pronašla, razumeš. A ja nisam jadnica i bednica. Pa i ona je tužnikava onako, voleo sam Male signale kad sam bio klinac, to mi je bilo kao wow. Te malo starija varijanta. Ne znam, volim... Gabo Mirković. Može neke pesme, volim... Elmu. Volim Elmu, muzika moje mladosti. Mislim, sad su 2000-te vama popularne, kad sam ja zaista živio u 2000-im, ali tad su bilo 18. rođendan i to je bilo, ljudi, jel man, tugo, ne da ukradenje imala. Čekaj, bila je jedna od meni najomiljenijih iz tog perioda je bila, dobro, Tanju Savić, obožavam. Dobro, da. Ali ovu, kako se zove, poruči pesmu sa imenom mojim, da znam da u tvom srcu još postojim, kada mi jave da krvare ti vene, da znaš da bolje taj, samo zbog mene, obožavam. Ne, ja volim to, da. Đorđević, da. Sanja Đorđević. Ta muzika, pa ta muzika je... To je isto pevačica, samo druga pesma, da. Da. Bilo je tih, ja volim da iskopam te neke, mislim, ne volim da iskopam, nego se desi da iskopam i volim tu trash, stvarno volim, generalno sam jako voleo ranije dok sam bio mlađi trash kulturu, nenormalno, bio sam ono lud za time. To se vidi u dnevniku iz karantina, 55 epizoda smo mogli da uživamo u Nićijevim gaćama. Ja stvarno volim trash kulturu koja ima neku ono, recimo scenografija stvarno u dnevniku iz karantina su bile gaće na sušilu iza mene. To ne, neke tigras. Imam ja, da, ja volim leopard, imam na sebi leopard, sad, evo ga. Mnogo volim leopard, animal print, da imam tigraste gaće, čarape, imam zebru, i da tako, i sve su mi u boje, nemam nijedne gaće čarape koje su crne, sve u bojama. I onda to uvek sa menjom, svi ljudi danas znaju kao koje gaće imam, kao gde su ove gaće, gde su one gaće. Znači, čekaj, ti kad dođeš iz Pariza, ti, reci mi, jel si pravio negde stavajter, dođeš da popraviš zube? Jesam, da. Prošli put kad sam bio, bio sam kod zubara, bio sam kod dermatologa, bio sam kod frizera se prvo ide. Koliko su skupi frizeri u Parizu? Mnogo, brate, muško šišanje 30 evra, a ovde ne plaćam.
Muško šišanje je klasično, to muža sa to šišaju, nije problem kao naš platiš, pa ajde. Na kocku. Ma ne, nije na kocku, ne znam, naću ti jednom sliku, ti pokažem na što sam izašao. Pritom, ja nisam znao šta piše na salonu i posle mi ovaj mentol preveo da piše jeftino šišanje se zove salon. Pa ne bi kročio unutra, pritom nije jeftino, košta isto kao i svuda. I onda sam odustao tamo da se šišam, pa se šišam ovde. Ovaj, zube sam da završio prošli put, treba sad još malo da ih picnem. I ovaj put sam ništa, ovaj put se tetoviram, na primjer. A, dobro. Šest tetovaža. Čekaj, iz cuga će šest. Ne, šest, dva, dva, ne, pet. Dva, dva, jedan. Dva, dva, jedan, a, da. Dobro, dobro, dobro. Da. Čekaj, to je pet. Pa, ispravio sam se, pet, pet. Da, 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 da. Trebalo je šest, ali jednu sam ostavio. A, dobro, dobro, da. To je sljedeće. I dok sam u Srbiji. Još 10 dana sam tu. Uvatili smo ga tačno da, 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 da nam ne ode, da, da. Ne, pa da, ne moraš da me juriš, brate, za mog nižicu. Da, ako ništa, like. Juče smo ga spominjali, da, ja sam njega zvao ceo karantin Vencelović. Da, da, da. I osnovni je Vencelović i kraj. Evo, i svaki put. Da. Ali pritom, ja kuliram, ja neću sad, znaš, tada nekog ispravljam, pogrešno pročito, ne. I u jednom trenutku, niko se nije pobunio, samo je Steva Pjala rekao, e bre, Nići, nemoj da ga zoveš više Vencelović, on je Vencović. No, džabe, ja sam prošlo jedno i onda sam vozio do kraja. Ovaj, tako da. Ovaj, kako se zove, što je najče jedno, sam se uključio sa nekog drugog mog profila i opet je pogrešno govorio. Da, pa ovaj, ne znam, sad si neki kvalifikant, šta si? Kvalifikant. Kako se zoveš? Kvalifikant. Aktualni kvalifikativ. Eto, ja ne, ja ga zovem kvalifikant. Kvalifikant, dobro. Znači, nema šanse da te zovem normalno čoveče. Pa nema normalne nazive. Da, pa jeste. A on koji smišlja dobre nazive. Za ne, ja smišljam, ja sam sebi smišljao. Meni sad kao... Nićiforovski, ili tako? Ma, to je užas, mislim, ali nemam bolju ideju. Ali kao Nićiforovski, ne znam zašto sam smišljao za Instagram da mi se zove tako. I ovaj... Ljudi sam... ne znaju da li si ti Vladimir Nićiforovski. Ma, meni zovu Ivica za početak. Vladimir uopšte nije u opciji, da se razumemo, da. A druga stvar, mene Jeftović zvao Nići. Koji je ono, svi je na vi, svi po imenu, Nići. Jedno me video ljudi s piercingom, da, ja sam imao piercing mentor, znači imao sam piercing sve vreme studiranja, ja sam izvinio nakon studiranja piercing, ali sam svaki dan, svako jutro vadio piercing iz obrve i nakon fakulteta vraćao, ne znam otkud mi volja, i jednom, brate, zaboravim i Jeftović me vidi. I to je to strogo zabranjeno, ne to, i ništa nikad nije rekao, i prošlo je lupa mjesec dana, i drugarica izašla s Miđišama na scenu, je kao, izaći ti sa scene, kao što, skinite to gvožđe, samo Nićiju je dozvoljeno da ima žice na licu. I dozvolio. Velika čast, čovječ. Da, i tako da mi je dozvolio, zvao me Nići, ono, sve vreme. I na drugom fakultetu, a na drugom fakultetu sam još ovo, pa možete me gasite. Mo ne znam, ti su mi je A na drugom fakultetu sam, to je super, da moj, studirao sam modni dizajn, znaš. I sad, znaju da sam završio glumu, znaju da sam stariji, i sad jedna profesorka, sad igrao sam pošto gvožđe u ateljevu, i pozovem ja profesorka da dođu na predstavu. I došle njih tri, četiri, ne znam ni ja. I posle predstave prilazi jedna čestita kao super i prilazi jedna kaže moram da budem iskren. Rekao slobodno. Ja sam stvarno mislila s obzirom da studirate ovo, da završili ste glumu, ja sam mislila ste vi jako loš glumac. Da vi niste dobar glumac, razumeš, jer kao bavite se svim drugim osim time. Ali vi ste fenomenalni. I to je u stvari tema šta je moj minus ovde, što radim sve i svašta, jer šta god da radiš, či radiš više od jedne stvari, ljudi te smeštaju da nisi dobar u tome. Da, da, da. Mislim, je moguće da budeš kao, mislim, tako se najbolji glumac među dizajnerima da, i najbolji dizajner među glumcima. Mislim, pazi, ja nisam najbolji stvarno ni u jednom poslu koji radim, da se ne lažemo. Ali kao... Ali voziš. Ali ne, ali kao očekuješ da sam mnogo... Zapravo očekuješ da sam mnogo lošiji nego što jesam. Da, znaš, lupam sad kao glumca, sigurno ljudi mislim kakav šta ovaj lik, ono na estradi ide u grand, razumeš kakav on glumac možda bude. Međutim, evo ti Đoka, daj mi štikle haljinu i periku, diš kako glumim. E, si za florineta si imao periku, tako? Jesam, da, da, da. Da, da, da. Ma i u gvožđu nosim, a da ti ne znaš. Znaš da u gvožđu igram ženu? Ne znam. Igram i muška, imam dve uloge, jedna je muška, jedna je žensko, tako da. Sve, sjajno, morat ćemo doći. Moramo doći, 11. Kad je to, koji to pa dan? Ne znam, to je sad nekad brzo. Čekaj da vidimo. Ljudi, telefon mi je mokar. Meni nije vruće, ali telefon mi je mokar. Telefon ili mi je zapravo dlanovi. 11. To je... To je, znači, utorak. Utorak, da. Tako. Da, da, da. Nažalost, ovaj epizod izlazi u petak. Nema veze. Znači, da, bilo nam je super na predstav i sad hvalite mi kako je super na predstav. I predstav je odlična. E, odlična. Fenomenal. Mogu da vam pokažem slike, čisto da vam bude malo. Obe uloge. Da, svala. Da. Dobro, ništa. Mi za kraj ovaj gostovanja obično imamo jednu rubriku, a to je da gost preporuči nešto našim slušalcima. A da nije ovako redra, ovaj, iza događaja kao predstav. Da. Nešto što će se... Bilo šta, knjigu, film, muzika, bilo šta.
Uvar ste me zatekli, što mi niste to javili ranije, čoveče? Pa volim ovako iz epika iznenađenja. Film, muziku, pesmu. Pa evo, moj omiljeni film koji je ono stari film, Cinema Paradiso, to ljudi nisu gledali. Naprimjer, vašoj generaciji sam preporučio nekim prijateljima koji su pogledali, bili u fazonu, ono, kao, Cinema Paradiso, znači ludilo film. Ovaj, eto, to knjigu ne čitam, pošto sam seljak. Seljak iz Loznice. Seljak, da. Ali seljak kao karakterna osobina, ne čovjek sa sela, ja sam poljoprivrednik, cenim jako seljake. Ovaj, to preporučam. Čekaj, sad me nešto, imam nešto što bih hteo da preporučim, ali evo. Ne možu setiš. Ne mogu setim. Preporučujem da slušate ovu emisiju kao što vi slušate. Ovaj, ne znam. Evo, preporučio sam film, je li to... Možu. Evo, izlazi novi album, ovaj, Viki Miljković, tako da... Da. Šalim se, to sam izmislio. Da, idim, sam se važno ponadam. Ali hoće. Izašla je, pazi, volao sam se, da, izvini, teo sam preporučen, ali ne preporučujem novu Seku Aleksić, zato što to nije to. I te, staru Seku Aleksić sam isto jako volao. Da, pa ja sam nekako, kad sam rekao malo pre Tanja Savić, ono, stara Tanja Savić... Ne, mislio si na ono, slobodno me, tuci me i kako već ono, za moje dobro gazi me. Gde ljubav putuje. Da, ja inače pripremam projekat, jedan sada fotografski, koleginica će da razume. Ovo ću da radim, radim seriju fotografija inspirisane stihovima narodnjačkih pesama, gde žene vređaju same sebe i ponižavaju, i to je za moje dobro gazi me, ne daj da život mazi me, i to će biti jedna fotografija. Onda ima ceca, ono, donos na džonu mi donosiš nju i tako dalje. Tako da sad to sam u fazi pripreme, pa će to da ugleda. Spojit ću moje dve ljubavi. Ovaj, Niči, mnogo ti hvala. Stvarno, ovo je... Hvala vam. Mogli bismo napraviti nekoliko. Sad mi da preporučujemo biznis njemu, šta možda radi. Shvatio sam, čoveči, jednu stvar. Tvoj cimer, jedan od najboljih drugara, Branko Janković, on sad ima, jel tako, paru koza i to. Ti si završio poljoprivrednu školu. Ti bi mogao na neki način možda da spojiš da sarađujete. Ja sam završio poljoprivrednu školu i vodio me Branko kod njega na selu i htio sam se napravim pametan da uđem s njegovim tatom u razgovor. Ja se razumem i kao ja njega pitam kao, jeste posadili malinu? I on kao, molim? Rekao, pa jeste posadili malinu? Kao, kako misliš? Ove godine, kad je bila sadnja malina? Kao, pa malina je više godišnja biljka. Rekao, dobro. Tako da... On ti je malinar inače velike. E, to je. Ima i Branko isto. Miči, znači, koliko smo se tema dotakli... Stvarno, ne znam. Koliko smo, i to smo ih baš lepo obradili sve. Da, meni je vrlo, vrlo drago što si došao. Podeli ovo... Da, možeš hoću dugo, nego kako se zadovoljstvo. Adresu za majicu ćemo ti ostaviti. Da, možeš, dogovoreno. Neku dobru, lepu. Dogovoreno. Tako, mogu ne, uradit ću vam neku za vas. Da. Specijalno. Da. Odlično. Ništa, još jednom da ti zahvalim, a vi ostanite još malo s nama da, da čisto odjavimo epizodu. Da ogovaramo gosta. Da ogovaramo gosta. Hvala ti puno. Hvala. Vidimo se. I ovo je bilo ušivanje. Ovo je bukvalno bilo ušivanje. Da. Ne, stvarno, pa rekli smo da će biti dobro. Da, rekli smo. Mi možemo ljudima, ko nije ovo, to mislim, komu krivo. Pravimo mi marketing, sve to u redu, mi ćemo svakog gosta kažem da je najzanimljiviji, ali za ovog smo stvarno obećali da je jako, jako zanimljiv, tako da... To je ono od najfluidnijih razgovora koji je ovdje vođen. Znači, ne, ja sam poželio da... Toliko tema je dotaknuto i to nije čak da je kao samo pre... Da smo preleteli. Kada, nego smo se svega dotakli, ali smo ispričali. Da. Pa ja sam ti rekao sad, čim je otišao gost, ja sam jednu trenutku razmišljao da oteramo na 3,5 sata. 3,5 sata, pa ko hoće... Joe Rogan, ne. Pa ko hoće, nek sluša, meni dobro. Znaš, meni je zanimljivo. Ne, stvarno, rekao neke zanimljive stvari, eto, to vam je neki nauk. I taj život, stvarno, mislim, koliko je on realno čovječe... Moramo da se podsjetimo našeg profesora Lompara, koji je jednom citirao nekog, da je u romanu Miloša Crnjanskog se obe, da je u naslovu određena sudbina našeg naroda, ja bih rekao i našeg gosta. Našeg gosta, da. Koji je stvarno, evo, vidjeli ste sami. I nekom bude, mislim, vama, nama, svima nama, bude nauk da zaista slediš nekako neki put, da samo ako misliš da si nešto završio, da je sa nečim gotovo i da, ili da se ne snalaziš u tome, da sigurno postoji nešto čemu može da se pravi. Ali 100% postoji, jer niko nije rođen samo za jednu stvar na ovom svijetu. Razumeš, i profesionalni sportisti, pored toga, na primjer, lupio sam sad i Novak Đoković, pored, na primjer, toga što je najbolji teniser sveta, može zna da crta. Razumeš, mislim... On se čak umije između skijanje, ja mislim. Tako je, skijanje, nebitno da li je to sport, da li je to bilo koja druga oblast, dakle, ne
postoji jedna stvar za koju smo sposobni, za koju smo rođeni ili koju pogotovo u današnje vreme ne možemo da usavršimo. Pa je to on mislio da ne zna crta, gledao malo na YouTube, ovo ono, otkrio talenat i razumeš. Tako da prosto jako poučne priče, koliko god možda se ne čine kao da su poučne na prvi pogled, ali zaista jesu i na mene lično ostavi jak utisak, verujem i na tebe, a verujem i da će na naše slušalce. Da. Eto, to je to, mi da smo lepo zaokružili. Da, ne, mislim da već ovo sad pretrivamo, već koliko smo ovde sati ovde. No, dobre, da poguši smo se, dakle, u kabini. I inače smo opet u našoj kapsuli. E, da, to kažemo. A prošle epizode, nemojde da se, možda se neko sad navuku. Mislim da će budući svaki put video. Ne, ona prošla epizoda je bila čisto test da vidimo koliko se mi snađemo. Verite mi, ljudi, izvinjavamo se, nećemo moći svaki put video. Video, ali bit će još. Da, bit će video sigurno. Bližimo se kraju sezone, ali bit će u budućnosti, da. Biće u budućnosti. Ništa, ljudi, držite se, budete zdravi, počnite, ako niste počeli, spremajte ispite. Spremajte, da. Kreću ispitni rokovi. Biće o sintaksa sutra. Znaćemo. Da, kad se bude emitovala emisija, možda bude reći da su rezultati. Tako da, ništa, idemo sutra sintaksu, priželjkujemo jednu lepu rečenicu bez aktualnog kvalifikativa, pošto baš ide onako na... Tako da, to je to. Dobro. Ništa, ljudi, pozdrav. Pozdrav, sa najboljim.